Danas je preko 3 milijardi ljudi svesno ove inicijative koja je prerasla u jedan globalni pokret, a preko 600 miliona ljudi predviđa se da će učestvovati u ovom danu na neki način kroz neku aktivnost ove godine. Mi smo želeli da Subotica postane jedan od gradova u kojima se obeležava ovaj značajan dan. Naš slogan "Mir počinje sa tobom" krenuo je od ideje da je mir suštinska ljudska potreba, ne samo u vremenima kada smo u kriznim situacijama, kada smo u situacijama gde vlada rat ili neka druga, recimo elementarna nepogoda, već i u našim svakodnevnim životima. Da je mir suštinska ljudska potreba, vrlo slična potrebi za hranom i vodom.